To nam je bio naš veliki problem ovih godina, svih ovih godina. Tako da od 1. septembra kreću dve nove grupe celodnevnog boravka u Prvomajskom Cvetu i jedna novina u vrtiću Zmaj. Do sada, svih ovih godina, bio je uvek pripremni preškolski program, ali sada imamo grupu celodnevnog boravka gde će da rade dva vaspitača. Ovde želim i da se zahvalim i lokalnoj samoupravi na podršci, tako da ove novine su dobre za sve nas, a naravno i za našu decu i roditelje, s tim što imamo, da napomenem, još jednu grupu novu, pripremni preškolski program u vrtiću Neven. Tako da naša lista čekanja se polako smanjuje. Sad imamo neke ideje i doći ćemo do rešenja kako ćemo da smanjimo taj broj dece koja čekaju i bit će dobro, naravno, ako u tome uspemo.